Si, ja kad sam tužna, na meni se to vidi. Znači li to da si bila tužna svih 8 meseci koliko si bila sa Dragićem, pošto si se vukla i ponašala kao da je neko isisao svu energiju iz tebe? Pa, očigledno da jesam. Tako sam izgledala, kako sam se i osjećala. Nije to uvek bilo samo zbog njega, ali... Ajde. Ali dobrim delom da. Verovatno. On je meni uvek zamerao kao, ti hoćeš samo da ovi ljudi vide da si ti, ne znam, loše, ti samo hoćeš da oni tebi prilaze da te pitaju kako si, jesi dobro, pa da me kanališ, ti hoćeš od mene da napraviš da te ja maltretiram, ovo ono. Ja sam njemu rekla, vidi, ja se ne foliram, jako sam srećena, ja sam srećena, jako sam tužna, ja se tako ponašam, jednostavno ne umem drugačije. Šta sad, ja ono, raspadam se kao, ja ne znam to da radim. Tako da, nisi, na primjer, dostigla te nivo Milice Veselinovića. Pa, a polako učim. Tako da... Ovo ozbiljno ti učite. To i treba da se smekanje najteže, ne da daje ljudima... Ovo lepo da kuči plan. Tako da, u svakom slučaju, ja se ponašam, izgledam tako kako se osjećam, ne znam šta je problem sa tim, ali očigledno da mi ta veza nije prijala, da se ja nisam osjećala lepo, koliko god da sam mislila da jesam. A što si onda stanem 8 meseci to gurala nekako, ja razumem, imaš problem u vezi pa se trudiš da popraviš pa neko vreme, pa kad ne ide sad, probala sam, bar znam i ćao, ali ovo mesecima, onako što se kaže održavanje na aparatima... Nije odgovor. Dragiću, jel ti onako... Prepostavljam da ti ne prija kada čuješ ovakav način govorio o tom vremenu. Da mi ne prija, krivo mi je, mogu i ja sad svašta nešto da kažem za nju i kako sam se ja osjećao, šta sam trpio sve od nje. Nema potrebe da pričam bilo šta loše za nju, neću da je pljujem. Žao mi je, kažem, što nekad upotrijebim neke psovke, ali često me provocira i dobacuje i ne mogu da ostanem miran i hladan. Smatram da je ispala folirant mnogo puta, pogotovo u posljednjih nekoliko dana, ali uvidim se da će dolaziti pitanje i da ćemo komentarisati naš odnos u sljedećih nekoliko dana, pa ću iznijeti za sve što je ona folirala i kakva je to bila djevojka, kako se predstavljala, šta si pričala. U stvari si ti folirant koji upravo pričaš, kako sam se ja osjećao, šta sam sve trpeo, a folirao si kako si ti u divnoj, predivnoj vezi i ostalo. Meni je bilo lijepo, eto tebi nije. Vidi kako ti je bilo lijepo, upravo govoriš. I svi su da kažem to hvali, to jedino ona mi nije zahvalila na tome i ne zna to da cijeni, to je njen obraz. Mislim da sam bio ispravan u ovoj vezi dok sam bio sa njom, sad šta radim, da radim, mogu, može mi se, boli me briga. Hoću da pričam sam zbog čega se ispala folirant ili ne. Dobro, ja sam se trudila da budem jedan primjer. Neko ona je drugi, ta... zato sam se i osjećala loše, jer sam bukvalno osjećala da to nisam ja i da je neko sam drugi uzete. Sam on hoće da ukalupi, da te nekako usmeri po svom nahođenju. Da tebe napravi drugu osobu. Ja sam pristala na to i to jeste moja greška i ja sam na kraju videla da jednostavno ja ne mogu tako da živim, da se ne osjećam lepo i da nisam srećna i to je to. Jesam li te tjerao, mogla si da odeš od mene. Mogla je da bude sa nekim drugim ili tako nešto. Ona je meni zamjerala što flertuje sa drugim djevojkom. Ja sam to iskreno rekao. Jesam tako zbog toga i toga. A šta sad ja kažem? Kad u raskidu ili tokom veze? Ne, nego posle naše veze u raskidu. A čekaj, a šta ona radi nakon nekoliko dana sad sa maturom? Zamjerala mi je moje druženje sa Anom Spasović i muvanje. Sad se ona druži sa Anom Spasović. Do prije dva dana da kaže su se pljuvali. Mi smo uvek bile. Ja kažem, Ani Spasović prije nekoliko dana. Što se ne družiš sad sa Milicom i sa Anom? Pa, sa Aleksandrom. Pa kao glupo bi mi bilo ovo ono. Sad su one najbolje nerazvojene. Matura mi je rekao prije neki dan, neće ništa da pokušava kod Sane. Ne, mene kao to ne zanima. Onda sad... skoncentrisala na nju. Ja sam i rekla... Sino, jesi li rekla meni bilo da nećeš ništa da radiš? Iako ste ja rekao, Ela, slobodno uradi. Ne, ti si mi rekao radi slobodno, nisu se tako osjećala. Nisi mi rekao kao ne, neću, nema želje, nema potrebu. Pa nisam se osjećala tako. A sad se osjeća drugačije. Pa ne, ne, nego samo ti govori. Šta si ti uradila, šta je ne uradila, šta je ova? Zašto ste ispali poliranti? Zato sam ja danas rekao da sam zalutao među poliranti i lažove. Nisam htjela, a sad ne znam. Ustude svi neke me pljuju, neke rade što god hoće, ne mogu ništa. Matura je ona interesanta, prozor što je prelepa devojka, a drugo, ova je bila Sanja, ova sa Sana, pa znaš tu je reakcija njena. Hoće da mi se izjasni da li je biseksualka ili nije. Zašto je meni pričala da nije? Gledaj ovo, ti znaš kakva je Matura. Matura znači, čekaj, da se ti ložiš na djevojke.
ti da joj ne prijaš. Treba ti kaže, matora, mrš od mene. Ti je pričaš opet. Matora, jebem ti mater, makni se od mene. Ti bi se sklonila, ali tako? Ne bi bilo opora. Znači, njoj prija tvoje društvo. Zašto mi je govorila ranije, zašto me je ubjeđivala da nije biseksualka? Zašto me je lagala? Zašto je bila lažna u tolerant? Zašto se ti puni? Evo, ja čekam da kažem. Neću da upadam dečku reč. Ona, ti njoj definitivno prijaš. Nema poklone od tebe. Sinoć igrala sa tobom. Pustila te da je poljubiš u obraz. Znači, svašta nešto. Gledaj. Ovo jaka stvar poljubila u obraz. Do prije nekoliko dana. Ja ću da pojedem čokoladicu koju mi je matora poklonila. Do prije nekoliko dana, Darko. Ona sa matorom... E, Dragiću, matora te skinula ribu. Neke, svaka je čast, skinam kapu, pravit ću ti ruču. Devojku. Slušaj, ovo. Prije nekoliko dana ona sa matorom uopšte nije imala odnos. Nikakvu komunikaciju, ništa. Jedna druga je rekla, kuši, kure, svašta nešto. Meni je govorila za matoru, ali vjerovatno da ja ne bih provalio neke stvari. Da je on antipatičan, da ne može da je sluša, ne. Da joj se gadi. Jeste istina, živa istina, isto kao i za Monke. Ja sam isto kao što si ti prozivao 6 mjeseci Anu Spasović, no, samo rano. Da mi prikrio da ti se... Ja sam njoj rekao da mi se ne sviđa što je prosta, što psuje. Ja sam njoj rekao da je ispala, da je ispala onaj Tuleks. Sve živo, ona zna kako ja imam mišljenje o njoj. A ti šta si pričala za matoru? A šta sad radiš? Ti si jedan polirant i lažo. I rekao sam da mi je drago što je ostalo još mjeseci kod dana do kraja. Žao mi je samo što nije ostalo još duže vrijeme. Da pokažeš svoje pravo lice i kaži ti ja sam se čuo i napravio sam sve od tebe. Na sadu. I slušaj, izvini, samo jednu rečenicu i završavam. Kažem da ništa nisi lagao, zato što sam pričala to, nisam htjela da se petljam, zato što mislila sam da će Sanja da se pomiri sa njim i to sam ti rekla. I nisam htjela da bude da ću tu sad nešto da je muvam, da se odmah ubacujem i to vremenom kako prolazi kroz Milicu smo krenuli da pričamo, se družimo i da jeste, sad je malo pokažem pažnje, uglavnom je ona ta koja odbija, to moram da ti kažem, prvenstveno zbog tebe, a onda zbog Anite. Ali mi ćemo biti sve smo bliže i bliže, večeras ću da odem i po zagrljaj, mislim da to sasvim okej. Okay. Slobodno, ja ti kažem, ja sebi ne zamjeram, da. Ona je sad slobodna djevojka. A i pričali mi sa njom o ovome, ja i ona smo pričali, rekla mi je zbog čega je to rekla. Nego je meni glupo, zašto mi je to pričala i zašto me lagala sve vrijeme. E, Dragiću, izvini, da sam najgori u kuhinji, moram priznam. 9 mjeseci sam pravio pitu od nečega što nisam trebao. Sve sam rekao pametnom dosta. Šta ti kažeš? Nastavljamo dalje, tiho, Slađana. Pitanje za Anđelu. Uznemirila sam se.